Lili nije obična devojčica. Mogu da pričam sa životinjama. Ustaj, Pospanko! O, Monsai! Da se trkamo? Može. Ali svaki talenat ima svoju cenu. Zato će obećati roditeljima. Neću više da razgovaram sa životinjama, osim sa Bonsaije. Mislila sam da neće biti ovako teško. Sa mnom možeš da pričaš kad god poželiš. Film za celu porodicu. Radujete li se našem projektu u Zoološkom vrtu? Molim? To neće izaći na dobro. Pogledajte! Rale je još beba. Bravo! Ali neko otima životinje iz zoološkog vrta. Moramo da pronađemo sve te životinje, Petre. Vaša poručbina je spremna. Dobrodošli u pakao. Šta tražite? Mala gospođica Dolittle. Uskoro u bioskopima.